Dobroveče, pre nešto više od sat vremena na Slaviji su dva mladića povređena u tuči. Na telefonskoj vezi je doktorka Nada Macura iz hitne pomoći. Dobroveče. Dobroveče, Slađana, vama. Dobroveče, poštovanim gledalcima. Pa evo mogu da vam kažem da, u negde oko 16.27 mi smo primili poziv da je došlo do nekog obračuna, to je tačnije u kralja Milana, odnosno na Slaviji. Ono što mogu da vam kažem u ovoj prvoj informaciji, to je svakako da je jedan 19-godišnji mladić najverovatnije nožem zadobio višestruke povrede, ubodne povrede, tako da je on kolima hitne pomoći zbrinut po protokolu za tešku traumu u somnolentnom stanju, odnosno da prevedem u polusvesnom stanju, prevezan je u reanimaciju urgentnog centra. Druga osoba je otišla taksijem, tako da za njegove povrede ne mogu ništa da vam kažem, ali u svakom slučaju da će vam urgentni centar, odnosno oni su već sigurno preuzeli sve ono što treba, dijagnostiku i vlastno operativni zahvat. Eto toliko iz hitne pomoći. Hvala doktorka na uključenju u Beogradsku hroniku, a naša ekipa je na licu mesta na Slaviji, na mestu gde se sve i dogodilo. Koleginice Sanja Belović. Sanja, šta si uspela da saznaš na licu mesta? Pokušali smo, Slađo, da dođemo do očevidaca, ali naravno zbog same istrage nismo mogli puno da pričamo sa njima. Dva mladića 19-godišnja, kao što je doktorka Nada Macura rekla, su u pitanju. Najverovatnije su se izboli noževima. Ovde je situacija ograđena, je sve dve policijske patrole, trenutno ovde dosta ljudi, saobraćaj je obustavljen u ovoj traci. To je sama stanica na početku kralja Milena. I kako smo zvanično zapravo saznali, poslednje informacije da je 19-godišnji mladić već sada u operacionoj sali, on je životno ugrožen, već je znači na operaciji, drugi mladić nalazi se na ortopediji. 19 godina imaju oba mladića, događaj se desio oko 16:20. Sa novim informacijama javit ćemo se kasnije u studiju. Hvala Sanja na uključenju, a u Beogradskoj hronici gledate i sledeće. Koliko je najnovije kliničko istraživanje u lečenju leukemije korak napred ka potpunom izlečenju? Još jednom se dobra namera saplela o tender. Kada će beogradski bebe ponovo dobijati pakete u porodilištima? I po kiši i po vetru, tačno u podne i u ponoć nad Beogradom kruži meteo balon. Kako je izgledalo današnje poletanje? A oko 11 sati u Krnjači, u ulici Maksima Gorko, goreo je krov garaže u kojoj je radionica. 15 vatrogasaca je brzo gasilo vatru i povređenih na sreću nije bilo. A vetar je i danas pravio nevolje i bio glavna tema na fotografijama naših gledalaca reportera. U Šajkaškoj 27 u prolazu između zgrada pao je deo oplate sa plafona. Na sreću niko nije povređen, kaže naša gledateljka Sanja Nikolić. I naš gledalac iz Rakovice, Dragoje Šćepanović, našao se sa fotoaparatom na pravom mestu u pravo vreme. Staro stablo nije izdržalo udare vetra. Naš broj telefona i našu e-mail adresu znate i vidite, šaljite nam fotografije i najzanimljivije ćemo objaviti. A evo kako to beleže reporteri profesionalci. Od vetra u Beogradu padala su stabla, krošnje i delovi fasada. Otkinuo se saobraćajni znak u Kneza Miloša i povređen je jedan prolaznik. Bilo je slupanih automobila i zaustavljanja saobraćaja. Slikom i rečju, ovaj današnji vetroviti četvrtak je izgledao baš ovako. Vetar je šetao komunalce s jednog na drugo mesto, ali je nekom doneo i korist, besplatan ogrev. Jedno dva kubika džaba. Nema to dva kubika, ali tu je. Tu je, ali topla je i zima, sreća. Ma za zbog zime, zbog ove dece i to, znači, bit će sve okej. Kaže Đuka Đuli, brzo seku topolu koji je vetar izvalio u Višnjičkoj 156, srušila je deo krova. Delimično izdržao. Biće prokišnjavanje. Pa već, garantovan. Ali je zadržao da ne polomi automobila?
zadržao, da. Počelo da pokišnjava. Zvali ste javno stambeno i? Ja sam javno stambeno. Stambeno mi je rekao da dođem sutra, da podnesem zahtev, pa će komisija da izađe i to će da traje par dana koliko je da traje. Zelenilo nije intervenisalo jer drvo je na parceli susedne stambene zgrade. Popravka, verovatno, posle zahteva i popisu štete, nije hitna intervencija, kažu u javnom stambenom preduzeću. Platit će svi stanari kroz održavanje zgrade, a posle, ako baš hoće, neka tuže komšije ili njihovu skupštinu stanara. Presrašno, ne da je strašno bilo, to je bilo katastrofa. Sam taj osjećaj. Jel održavao kove to pole? Niko ne održava, ja sam ovde stanar od 72. godine. 40 godine i više. 40 godine i više. Niko, gospodine, da priđe. Podnosili smo zahteve, molili, kumili. A čije su, da nisu zgradine? Nisu zgradine, ko zna čije su. A u Vojvode Šupljikca na Zvezdari vetar je odlomio deo krošnje i oštetio dva parkirana vozila. Ako postoji kasko, bit će lakše, ali i ovde vlasnik dvorišta mora da plati štetu, a u dvorištu su i zgrade fakulteta i ko zna ko još. Valjda je vlasnik upisan u katastar. Evo i treće štete. Na poslovnoj, kažu i pametnoj zgradi ulici Trešnjin Cvet na Novom Beogradu, sručila se fasada ne zbog vetra, već zbog loše izvedenih radova. Otpali su silni kvadrati, srećom niko nije prolazio. Ni komunalna policija neće nikom napisati prijavu, jer je plac privatno vlasništvo. Otpad su skupili hausmajstori, a štetu će nadoknaditi investitor ili firma koja zgradu održava. Najbolje sporazumno, najgore na sudu. Kad vetar duva, štetu snosi vlasnik stabla, fasade, saobraćajnog znaka, oluka, pa čak i novogodišnje rasvete, jer sve je to padalo i nadležno apeluju da se nadgleda i održava imovina. Ne da Bog daleko bilo, da bude više tako, samo ovo da mu bude posljednja. Ali se molimo građane i to da se malo sačuva i od ove auta i te da se pomeri, znači da ima ove velike. Znači, vetar, Boga mi je opasan. Ali kad na opasnost od vetra ukazuje čovek koji ima i neku korist od oluje, onda je to najuverljivije. Novi lekovi, terapije i nova nada za teško obolele pacijente. Koliko treba verovati takvim vestima? Dr. Davorin Radosavljević, medikalni onkolog, gost Beogradske hronike. Dobroveče. Dobroveče. Najprije ću da vas zamolim da prvo prokomentarišemo vest koja je uzburkala kako domaću, tako i svetsku javnost. Dakle, američki naučnici pronašli su novu revolucionarnu metodu za lečenje leukemije, dakle, vrlo ozbiljne bolesti. Leukemija je, inače, ako te leukemije je poprište nevelike, da kažem, velikog istraživanja, već ne od sada, nego odavno, zato što je cijela hematologija polje velikih uspeha u medicini i određeni tipovi leukemije se zaista mogu izlečiti, pogotovo akutnih leukemija. Cijela medicina u onkologiji napreduje u pogledu novih klasa lekova, novih načina lečenja i zato je razumljivo da je na modelu akutne leukemije se postižu rezultati koji možda deluju najspektakularnije. Kako komentarišete da je čak 94% učesnika kliničkog istraživanja nakon ove terapije nije više pokazivalo dakle, nikakve znakove leukemije? Da li je to ono što ohrabruje? Ne, to svakako ohrabruje zato što prvo, u akutnoj leukemiji dosta pacijenata uđe u takozvanu remisiju bolesti i to je ono što govori da su ta istraživanja na dobrom putu. Ali znate, jedno istraživanje obično u medicini nije revolucionarno samo po sebi. Ono može ukazati na neku i najčešće ukaže na pravi put, ali medicina traži mnogo dokaza da bi se neki lek ili neki pravac u lečenju smatrao standardom. Mi smo se već više puta uverili da neke spektakularne vesti koje su prethodile ispitivanju, dakle detaljnijem ispitivanju nekih lekova, nisu na kraju doveli do revolucionarnih otkrića. Ali sve ukupno, napredak u istraživanju onkologije je ogroman poslednjih 10 godina, zato što se iz faze klasične hemioterapije, koju svi već znaju, prešlo na biološke lekove, na imunološke lekove i te nove klase lekova kojima pripadaju i najnovija istraživanja iz akutne leukemije ukazuju da smo zapravo u jednoj tranziciji koja će sve ukupno dovesti do povećanih uspeha u lečenju
različitih vrsta tumora. Da, dobro, dakle, u različitih vrsta najtežih oboljenja. Dakle, ali kada kažemo taj podatak da je čak 94% pacijenata dobro odreagovalo, onda to negde ostavlja nadu, dakle, ta istraživanja... Apsolutno, to spada uspešno istraživanje. Dobro, koliko je sada potrebno, realno vas pitam, pokaže se kao dobro, pokaže se neki lek, bilo koji, u lečenju najtežih bolesti, kao dobar, recimo, u Americi. Koliko je potrebno vremena da taj lek počne da se primenjuje ovde kod nas? To je dobro pitanje. To su različiti sistemi. Mi gledamo, nama je referentni sistem zapravo Evropska medicinska agencija koja registruje lekove, a FDA, čuveni, Američka federalna agencija za lekove i hranu, kako se zvanično zove, jeste referentna za ceo svet i kad FDA nešto u Americi registruje, svi se trude, ako je to dobar lek i dostupan, da ga registruju što pre. Negde u Evropu taj lek obično dođe. Posle koliko? Za godinu dana, sigurno, ako ne i manje. Ali je problem od kad EMA registruje lek, jer mi i dalje nismo članovi Evropske unije i nas i dalje ne obavezuje evropska regulativa, nego lokalna regulativa, lek u Srbiji može da se registruje i posle 6 meseci posle Evropske unije i posle godinu dana, ali to ne znači da će se naći... A je li to znači da onda administracija može da se ispreče između leka koji bi pomogao pacijentima ovde u Srbiji? Ne, administracija sama kao agencija za lekove se nema takvih ambicija. Lekovi se registruju, ali treba da uđe na listu. Ali je bilo slučajeva, moramo se složiti da je bilo slučajeva da se čekalo, zaista. Znači, čeka se od 1 do 5 godina da bi lekovi, da bi fond, odnosno Republički zavod za zdravstvenu zaštitu, naš zdravstveno osiguranje u stvari, stavio lek na pozitivnu listu. Tek onda je lek dostupan našem stanovništvu. Znači, jedna je registracija leka od agencije. Taj lek je registrovan, on je u prometu u našoj zemlji, ali još nije na listi lekova. On je dostupan bolnicama, odnosno stanovništvu, onda kada ga RFZO stavi na listu lekova. E, taj deo puta je najduži u Srbiji i ja moram sa žaljanjem da kažem, respektujući sve teške okolnosti u kojima se zemlja nalazi, da za poslednjih 5 godina nijedan onkološki lek nije ušao na listu lekova. A moram da vas pitam nešto. Da li ovo istraživanje, recimo, nama signal da su nekako naučnici na dobrom putu da pronađu lek? Sigurno. Istraživanja iz leukemija, ponovo kažem, uvek su jako uzbudljiva. Ne pričamo sada samo o leukemiji. Da. Pričamo i o onkološkim, dakle, o kanceru i o svemu ostalom. Ja sam već rekao, to je ogromno polje gde su postignuti jako veliki rezultati poslednjih godina, ali u nekim bolestima, u nekim stadijama bolesti, jedan deo spektra problema je otkriti moćne lekove. Drugi deo je zdravstveno prosvećivanje, otkrivanje maligne bolesti u ranom stadijumu bolesti. Ja znam da je to teško u zemlji koja je kao naša, nažalost, jeste i nerazvijena i ima veliki broj odmaklih stadijuma bolesti u času dijagnoze. To je naš dvostruki hendikep. Razvijene zemlje su i bogatije i imaju maligne bolesti u ranijoj fazi, se otkrivaju. Zato su njihovi uspjesi u lečenju za sada realno veći. Mi moramo da se sa oba ova problema nekako izborimo. Dobro, koliko je po vašem mišljenju daleko dan kada će kancer postati izlečivo? Potpuno. Ja to ne mogu da vam kažem, ali se taj dan ubrzano približava i bliži je nego što je bio pred 20 godina, to je sigurno. Za poslednjih 15 godina potpuno se promenila slika. Sada se ide najviše za time da se upozna molekularna suština kancera, znači da se ide pod mikroskop i da se upoznajući biologiju kancera reaguje takvim lekovima. Verovatno je, ili nevjerojatno, nego sasvim sigurno, i ovo američko istraživanje ide u tom smeru i tu su postignuti najveći uspjesi. Znači, otkrivanje molekularne suštine kancera, otkrivanje bolesti u ranom stadijumu bolesti i to je put ka izlečenju, najkraći. Hvala što ste bili gost Hronike. Hvala vam. Kada se isključi trafostanica u Hilandarskoj, stara više od pola veka, u centru nastane kolaps. To smo videli juče u popodnevnom Špicu. Zvuči neverovatno. Za 50 godina nikada nije zakazala. Juče je isključena iz predostrožnosti. Beogradska hronika danas istražuje da li je ipak vreme za zamenu.
Ko bi rekao da od ove trafostanice Beograd 6 u Hilandarskoj ulici zavisi naponski sistem u centru grada. Samo 5 minuta u prekidu napajanja juče je bilo dovoljno da usred saobraćenog špica tramvaji i trolejbusi stanu, a semafori ostanu u mraku. Nama je odmah signalizirano da eventualno postoji toplo mesto, kako mi zovemo, ili potencijalno mesto kvara. Dispečeri su isključili ovu trafostanicu na nekih 5 do 10 minuta, dok smo izvršili proveru, ustanovili da nema kvara i ponovo uključili ovu trafostanicu. Mnogi potrošači, jako bitni u centru grada, su ostali bez struje, signalizacija nije radila, ali kažem, sve skupa to je trajalo nekih 5 do 10 minuta maksimalno. Prema proceduri, u trenutku nestanka struje, vozači tramvaja i trolejbusa javili su se dispečerskom centru GSP-a. Naše ekipe su raspoređene u podstanicama i sada glavni sporni trenutak je pokretanje vozila nakon dolaska električne energije. Znači, to ne može nikada da se predvidi kad će doći do nestanka struje. Vrlo oprezno moramo da pokrećemo naša vozila. Ne mogu sva vozila odjednom da krenu, jer onda imamo ispadanje odgovarajućih prekidača i sigurnosnih sistema u podstanicama i tada reaguju naše službe koje se nalaze u podstanicama i vodimo računa o tome da polako, jedno po jedno vozilo krećemo sa jedne, druge, treće linije. Dežurni u gradskom centru za uzbunjivanje pozvali su dispečerski centar. Odmah sam pozvao ekipu Ministarstva unutrašnjih poslova, dispečerski centar MUP-a, razmenili svoje informacije šta se dešava i na koji način reagujemo. Pozvana je ekipa javno-komunalnog preduzeća Beograd Put, tako da su i ekipe Semaforđija odmah izašle. Sa druge strane, ako gledamo kako se pali javno osvetljenje na teritoriji grada Beograda, takođe iz upravljačkog centra elektrodistribucije ide mobilna telekomanda, to je MTK signal, koji parcijalno, deo po deo grada uključuje u vreme koje je u tom momentu dogovoreno sa sekretarijatom za energetiku. Kako smo saznali u preduzeću EPS distribucija, godišnje se servisira nekoliko hiljada trafoa. Trafostanica Beograd 6 je u planu za remont i već je izdvojen novac. Mi smo već izdvojili preko 600 miliona dinara koliko je neophodno za remont i rekonstrukciju ovog čitavog postrojenja. Krajem godine se kreće. Ova trafostanica, kako ističu u EPS distribuciji, je pravi muzejski primerak ne samo zbog toga što je građena pre više od 50 godina, već i zato što ima takozvane pantografske rastavljače koji rade po principu trolejbuskih trola. Iako je sama stanica zatvorenog tipa smeštena u zatvorenom prostoru, čitavo postrojenje namenjeno je spoljnoj upotrebi. Nažalost, trafostanica je tehnološki zastarela, pa se i rezervni delovi više ne proizvode. Poslednjih mesec dana beogradske bebe u porodilištima ne dobijaju paket. Dobra vest je, nisu ukinuti. Ostava u kojoj stoje paketići za bebe prazna. Nijedna beba rođena u februaru u Narodnom frontu nije dobila paket. Kada je poslednji put stigla isporuka bebi paketića u Narodni front? 28. januara. Pre toga? 29. decembra. I od tada? I od tada nismo dobijali paketiće, obzirom da mi imamo veliki zaostatak. Već dobijamo 200 po isporuci, a mi porođaj imamo 500 mesečno. Šta kažete roditeljima na otpustu? Roditelji se jako ljute zato što dobijaju jedan papir iz bebi kluba koji moraju da popune, znači sa svojim ličnim podacima, i sa tim papirom dolaze da preuzmu paket, ali često se dešava da ti paketi budu u međuvremenu podeljeni kad oni stignu do klinike i imamo jako veliki problem sa tim. I Sekretarijata za obrazovanje i dečiju zaštitu dobili smo dopis u kome se kaže da je isporuka paketa kasnila jer su nedostajale kese za pakovanje. Trebalo je, kako se takođe navodi u saopštenju, da podela paketa počne danas, ali to se nije desilo ni u Narodnom frontu, ni u bolnici u Višegradskoj. U toku dana stigao je novi dopis. Sekretarijat je obezbedio 405 paketa za bebe, od kojih će porodilište u Višegradskoj dobiti 130, KBC Zvezdara 75, a Narodni front 200. Pakete će ipak prvo dobiti bolnice dr. Dragiša Mišović i Zemun sutra u prepodnevnim časovima. Ovi paketi majkama i bebama se dele od 1. januara 2011. godine.
Protekla godina je za Beograd bila najuspešnija godina u oblasti turizma. 14% turista više posetilo Beograd nego 2014. A Beograd je na svom štandu na sajmu turizma danas predstavio novi spot kojim treba da privučemo kineske turiste. U pitanju je promotivni spot u režiji Miša Vukobratovića u kome se pojavljuje glumac Velimir Bata Živojinović. Beogradska hronika dobila je ekskluzivno pravo da ga prikaže svojim gledalcima. Nihao, ja sam Bata Živojinović, a svi me znate kao Valtera. Bejar Glajde, vej sa va he he dona he hui he ču, zai a va la šan de šan po ša. 这是一个有动荡过去、美丽现在与光明前途的城市。一旦访问贝尔格莱德的人，就多次返回，被美丽与城市的热情招待吸引。Dobrodošli u moj Beograd. 贝尔格莱德，一个安全的城市。Lepo, divno. Gost Beogradske hronike Svetislav Bulegoncić, glumac i VD direktora ustanova kulture Vuk Karadžić. Dobroveče. Dobroveče. Šta kažete? Jel da da? Pa da, ko će bolje da predstavi Beograd i nas od Bate Živojinovića. On je obeležio jedan veliki deo naših života. Ja sam imao sreću i zadovoljstvo da kao dete igram i pored njega. I on je divan čovjek, da. I kad gledam ovako ove kadrove Beograda, prosto ja sad gledam pa se divim. I ne mogu da verujem kako je to sve lepo upakovano. Odlično to izgleda. Dobro, niste ovde drugim povodom. Večeras premijera. Jeste. Reč je o predstavi Kaze Novak, je li tako? Tako je. I hvala vam na tome. Ja sam vrlo zadovoljan što se imao priliku evo sada da nastavim da promovišemo i da pomažemo mladim našim piscima. To smo uradili ovoga puta, postavivši tekst Tamare Bijelić, Kaza Novak. To je jedna vrlo interesantna priča. Započne na jedan običan način, ali vrlo brzo uđe u sve naše dileme i pore nekako života i počne da preispituje život na onaj ozbiljan način na koji mi inače sebe preispitujemo. Tako da je to jedno vrlo interesantno delo i večeras je premijera i ja sam srećan što imam tako mladog i modernog pisca. Ko igra u predstavi? Pa, imamo Dragana Varagić, je jedan od likova, Tijana Čurović, Vanja Milačić. Ili ima Dragana i neke svoje učenike? Svoje studente? Da, učenika za sada u ovome nema, ali mislim da je podela sjajna. U celoj ovoj, da kažem, ženskoj podeli je sjajni Branko Bane Vidaković, koji svojim šarmom vodi celu tu priču. Naravno da je sjajan tandem Tamare pisca, Tamare Bijelić i Stevana Bodrže reditelja, jer on nije konvencionalan reditelj u tom smislu, da kažem. Tako da je ovo delo koje je neobično, znate, obično se prikažu situacije života, pa onda mi kroz te situacije koje vidimo na sceni negde refleksiju tražimo u našim nekim dilemama i problemima. Ovde je malo obrnut, čini mi se, proces, pa onda postave se te vrlo intimno te dileme, a onda mi prepoznamo pa kažemo možda je to situacija u kojoj sam se našao ili ne. Znate šta kažu? Kažu da u toj predstavi, a vi to možete sad da mi potvrdite ili demantujete, da ima dosta muzike 80-ih godina. I sad ću da vas pitam koliko je muzika važna za jednu predstavu? Pa, izuzetno, kao i naravno ostali elementi. Međutim, muzika komunicira ne samo kao komentar, nego i kao jedan elementarni deo nekog ritualnog scenskog prikazivanja. Dakle, tu takvu komunikaciju muzika 80-ih kroz ovu predstavu i priču o jednoj porodici, možda i raspadu jedne porodice i o preispitivanju muških i ženskih principa u ovoj predstavi, u ovom delu. Mislim, to je inače sastavni deo i teksta i vrlo interesantno. Tako da mislim da na najbolji način pravi tu neku paralelu možda malo i sa tim vremenom i onim što nam se danas dešava. Osim ove lepe premijere, kod vas uskoro počinje da radi Bulevar, znači prva škola muzičkog teatra, Bulevar 77. Dobro, da, to tako možda malo, ali u stvari jeste tako. Zvuči tako zvanično. Da, jeste. Mi smo to, Bulevar 77, to je inače naš adres. Da, da. Da, na Bulevaru. Pa to je
ajde da kažemo, škola i kurs je jedan vrlo interesantan način. Ono što nas možda izdvaja u toj nameri je da mi imamo i pesmu, igru i glumu u jednom. Imamo mogućnost da to neko postavi i da odigra zaista na sceni. Naravno da će se neko odlučiti samo za igru. Aha. Može i to, može ili samo za pesmu, želi da peva. I naravno mogu se svi prijaviti u našu školu. A sam mi kažeš da će škola biti besplatna? Da, sada sigurno. Sada sigurno, da. To je jedan način da pružimo jedan vrlo interesantan sadržaj i da ne samo na teritoriji opštine Zvezdari, nego na celom gradu. O, to je sjajno. Ništa, želim puno sreće na premijeri, da predstava bude dugovečna i vidimo se uskoro ponovno. Vidimo se, vidimo i očekujemo publiku. Hvala. Hvala što ste bili gost Hronike. Da podsjetimo, oko 16:30 u tuči na trolejbuskoj stanici na Slaviji povređena su dva 19-godišnja mladića. Jedan je zadobio višestruke povrede, najverovatnije nanete nožem. To nam je rekla Nada Macura iz hitne pomoći. Kolima hitne pomoći u svesnom stanju prevezen je u urgentni centar i već se nalazi u operacionoj sali. Kako smo saznali u urgentnom centru, životno je ugrožen. Drugi mladić koji je u urgentni centar otišao taksijem nalazi se na odeljenju ortopedije. Uviđaj je u toku i velika je gužva u saobraćaju u tom delu grada. A turizam je jedna od najvažnijih privrednih grana za Beograd, koja je prošle godine imala rekordne prihode, izjavio je danas gradonačelnik Siniša Mali na otvaranju 38. Međunarodnog sajma turizma u Beogradu i dodao da je srpska prestonica jedna od 10 najboljih destinacija u ovom delu Evrope. Evo i ostalih beogradskih vesti. Da bi se zaustavilo nasilje nad zdravstvenim radnicima, od danas policijske patrole dežuraju u svim bolnicama i domovima zdravlja. Policija je i do sada često obilazila zdravstvene ustanove, ali se pokazalo da to nije dovoljno. Da bi se problem rešio, iz Ministarstva zdravlja najavljuju izmene propisa. U Zavodu za udžbenik i nastavna sredstva predstavljena je knjiga Neverbalna komunikacija profesora doktora Željka Trebješanina i profesora doktora Bojana Žikića. Prosečno 75% vremena provodimo sa bliskim ljudima, a o komunikaciji ne znamo mnogo, kažu autori. Ova knjiga namenjena je studentima psihologije i antropologije, ali i ostalima koji žele bolje da upoznaju i sebe i druge. A iako nije proglašena epidemija gripa, od danas su zabranjene posete u nekim klinikama. Naša Sanja Belović je ispred kliničko-bolničkog centra Zvezdara. Sanja, kakav je kućni red i šta će biti sa posetama bolnicama? Evo ovako, zbog pojedine zdravstvene ustanove poslušale su prosto preporuku Batuta da zbog povećanja ljudi obolelih od gripe zatvore svoja vrata. Juče se je to uradila infektivna klinika, tamo su potpuno zabranjene posete, dok kliničko-bolnički centar Zvezdara je danas zatvorio vrata potpuno za posete. Na svim klinikama kliničko-bolničkog centra Srbije posete su redukovane, što znači da nisu potpuno zabranjene, ali su ograničene posete. Posete na 30 minuta i jedan posetilac ima pravo da poseti samo bolesnika. Kao što sam rekla, nije još uvek proglašena epidemija gripa, ali zbog predostrožnosti počela je i školska godina. Ove zdravstvene ustanove su zatvorile svoje vrate za posete, dok Klinički centar Srbije redukovao posete. Kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa, Institut za majku i dete i Tiršova klinika još uvek nisu redukovali posete. Oni kažu da za sada nema potrebe. Moram da dodam još da udari vetra dostižu do 14 km na sat, da prema radarskim osmatranjima vetar će nas pratiti sve do sutra popodne kada će početi da se stišava. Toliko za sada. Slađa studijom. Hvala Sanja na uključenju. Dakle, i po kiši i po vetru, tačno u podne i u ponoć nad Beogradom kruži meteo balon. Kako je izgledalo današnje uzletanje? Dva puta dnevno na nebu iznad Košutnjaka ovakav prizor. Nije u pitanju dečija igra, već meteorološko merenje, obavezno tačno u podne i ponoć. Zahvaljujući ovom balonu, svakodnevno dobijemo podatke o temperaturi, pritisku, vlažnosti vazduha, brzini i pravcu vetra. Ali da krenemo redom. Pre nego što se vine u nebo, meteorološki balon potrebno je pripremiti i u hangaru napuniti vodonikom. Balon se puni vodonikom dok
potisak balona ne podigne ovaj adapter od stola. Adapter je težak možda oko kilogram i 300 grama i dakle, kada balon bude dostigao onolike dimenzije dovoljne da podigne adapter, to znači da je dovoljno napumpan i da je spreman za puštanje radiosonde u atmosferu. Balon se puni samo 2 do 3 minuta, a onda, baš kao i običan dečiji, vezuje se kako zapaljivi vodonik ne bi iscurio. Potom se kači sonda sa receptorima za temperaturu i vlagu, pomoću koje se dobijaju podaci. Tako pripremljen balon pušta se u nebo. U danima poput ovog potrebno je uhvatiti pogodan trenutak sa što manje vetra. Kada se popne na visinu od 30 km, balon pukne i slanje podataka se prekida. Ti podaci služe za izradu prognoze vremena, služe za bezbednost avio saobraćaja, služe za vojsci za testiranje naoružanja. Vrednost uređaja koji se prilikom sondaže jednokratno koriste, to su radio sonde i meteorološki baloni, se kreće u iznosu oko 300 evra. Možete proceniti o kakvim vrednostima se radi na godišnjem nivou. Kada je nestao iz našeg videokruga, podaci kažu temperatura vazduha bila je čak minus 22 stepena. Horizontalno, kada duva košava, balon može da pređe čak 100 km, kažu uvek u pravcu Rumunije. Jednom se merenje završilo kada je balon naleteo na stub visok 10 metara i probušio se. Danas, uprkos jakoj kiši i snažnom vetru, nepredviđenih situacija nije bilo, a naši podaci postali su deo međunarodne razmene u kojoj učestvuje više od 1000 mernih stanica. Dani matematike i džez mogu da se vole podjednako. To pitamo gosta Beogradske hronike, Voju Pantića. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dakle, mogu da se vole. Neobičan spoj. Predajete matematiku na Učiteljskom fakultetu matematičkoj gimnaziji, istovremeno ste i jazz kritičar. I sad, pitanje je, je li to ide zajedno? Očigledno u vašem slučaju ide. Ide zajedno. Kako se slažu sad matematika i jazz? Ja se jako radujem kad vidim i svoje studente i svoje đake, kako su radoznali da dođu na neke jazz koncerte. Stvarno? Kad ih vidim, pa da. Držali smo i čak jedno predavanje. Prošle godine smo držali jedno predavanje u Matematičkoj gimnaziji o džezu. Bili su jako zainteresovani za to. A to su ovi naši koji idu na olimpijadu. Znate šta kažu često? Često kažu da mladi ljudi, pogotovo te neke generacije tinejdžerske, ne mogu lako se odluče koju bi muziku slušali. Pa kao onda se diskutuje da li je to dobro što slušaju ili ne slušaju itd. Koliko su oni zainteresovani, na primjer, za džez? Oni su zainteresovani za kvalitetnu muziku. Ja sam viđao decu od 15-16 godina kako nose majice Pink Floyd, Led Zeppelina, a također viđam njih kako me pitaju onako usput u hodniku šta je to interesantno od džeza. I šta biste vi sada nekom rekli? Šta je to interesantno od džeza? Kako biste nekom približili džez da prosto krene da ga nešto zainteresuje? Slažem, mi smo u 10. deceniji džeza u Srbiji. Džez u Srbiji je počeo dosta rano, tamo negde sredinom 20. je Milan Pavlović doneo prvi saksofon u Srbiju, to se smatra početkom džez dešavanja ovdje kod nas. A možda je najbolji trenutak ikad. Pre sat vremena mi Igor Mišković iz grupe Hašima javio da su dobili poziv za jedan festival u Nemačkoj. Sinoć sam dobio informaciju Maja Elvanović iz Maja Misti 3, a to su sve mladi ljudi, oni mi sviraju u Novom Sadu, da im je izašla recenzija u poljskim novinama. EJOT, Niški džez sastav, također mladi ljudi su dobili pozivnicu jednog od najbitnijih europskih džez festivala srednje veličine u Kuli, u Kuli džez u aprilu mesecu, čini mi se. Naši mladi ljudi su konačno interesantni džez kritičarima i džez publici u svetu. Odlaze na te festivale i ostavljaju jako dobar utisak. A je li to znači da naše džezere više poštuju u inostranstvu nego možda ovde kod nas? Ja nekako nisam sigurna da je džez dovoljno prisutan ili mislite da je dovoljno to koliko jeste? Možda ste u pravu. Na Beogradskom džez festivalu ove godine smo, kao i ovih ranijih godina, imali non-stop pune sale.
Ali to je ipak ograničeni jedan broj ljudi, od nekih 1000-1500 ljudi koliko dođe na jazz događaj koji prati te majstorije naših mladih ljudi. Ali ono čega možda bi ja volio da ima više, a to je njihovih prilika da sviraju kod nas koncertne programe. Znači ne jam sessione, ne svirke u klubima, nego da nastupe u koncertnim dvoranama i da sviraju tu njihovu autorsku muziku koju zaista pišu vrlo zanimljivo. To je nekada pomešano sa našim folklorom, nekada je to muzika koja je inspirisana folklorom nekih drugih naroda. Jasna Jovićević, mlada saksofonistkinja iz Subotice, se inspiriše Indijom. Mladi ljudi kod nas su deo njih se školovali u inostranstvu, ali ipak su odlučili da dođu i da ovde razvijaju svoje karijere. Danas je to u vremenu interneta relativno moguće. Lakše se putuje. A znate šta moram da vas pitam? Izvinite sad što vas prekidam. Beograd, da. I džez je nekako bio uvek prisutan u Beogradu, prisutan je i sad. Ali kako je po drugim većim gradovima u Srbiji? Pa imamo puno festivala. Imamo 17 festivala. Kako budu posjećeni? To je rekordni broj. Za one festivale za koje ja imam informacije, to je uvek dupke puno. Idem često, recimo u Novi Sad, odem na festival, odem u Inđiju, odem u Vršac. Znam da je festival u Kragujevcu vrlo zanimljiv kao jedan... Da ste bili, niste? Nisam bio nikad. Sad ću ići u subotu prvi put da gledam Kristinu Zavaloni koja tamo nastupa. Dakle, ima i dešavanje izvan tih festivalskih nekoliko dana. Možda je šteta što u tim gradovima van festivalskih dana nema malo više prilika da se svira, jer imamo dobre mlade ljude koji žele, prosto koji su željni prilika. Sinoć smo imali u Beogradu Irinu Karamarković, našu mladu pevačicu, fantastičnu pevačicu koja živi u Austriji, koja je došla ovde i radila sa našim mladim ljudima. Tu je predstavila u bendu pored Pere Radmilovića, našeg bubnjara, i Aleksandra Grujića i mladog Miloša Čolovića, fantastičnog basistu koji će sad završiti srednju školu i vjerojatno otići negde da se školuje. Kao što je Pera Krstajić predno dve godine otišao na Berkli i tamo dobio onu presidential stipendiju sa svim mogućim prilikama koje takva stipendija otvara. Ono što je dobro, to je da postoji povezivanje tih ljudi sa sredinom iz koje su potekli, gde su odrasli i što se oni vraćaju. Vraćaju se sa nekim iskustvima koja dalje šire ovim nekim sledećim generacijama. Jeste možda onima koji ne mogu da dobiju stipendiju i odu. Da vas pitam samo još da mi odgovorite, probajte sa Dysona. Da li je istina ili predrasuda da džez ne može da bude popularan? Nije istina. Nije istina. Znači predrasuda. Ozbiljna predrasuda. Jazz može da bude popularan. Na sreću jeste za onaj dovoljan broj ljudi koji traže nešto interesantno i zanimljivo od muzike. I na sreću se stalno obnavlja. Znači on je mlad onako kako je bio pre 100 godina. Divno. Hvala što ste bili gosti Beogradske hronike večeras. Poštovani gledalci, ovo je kraj večerašnje emisije. Ja vas pozdravljam. Vidimo se sutra. Doviđenja.